Zašto ne pokušaš da napraviš survival igricu? Ili ne možeš? Dobro, neću baš ovoliko da kopiram Denija. A ovaj zicer sam morao da iskoristim. Igrica koju vi pravite sa mnom sad već izgleda kao neka survival igrica, a evo šta sam sve dodao od prošlog videa. Rekao sam vam da ostavljate komentare kakve god hoćete i bili ste pa kreativni da kažem. Isto to možete da uraditi na ovom videu, znači ostavite komentar kakav hoćete i poslije ću ja te komentare da ubacim u igricu. I na kraju će izaći ili na Steam ili na itch, zavisi samo kakav bude kvalitet igrice. Prvi komentar, dodaj konobara koji donosi kokain svakih 5 sekundi. Mislim da mi to YouTube i bilo koji drugi sajt ne bi dozvolio, pa moram samo da ubacim konobara koji će da tipa kille igrača. Napravio sam dve skripte, jedna koja će da vodi računa o HP-u igrača, drugu za djelovanje damage-a i obe skripte su modularne, tako da mogu da menjam stvari u inspektoru, ne preko koda. I imam ovaj kvadar za testiranje da vidim da li sve funkcioniše i kada igrač dotakne nešto što ima ovu skriptu, što djeluje damage, trebalo bi da izgubi HP. I ne radi naravno. Probao sam da ga popravim 2-3 puta ili 10 i na kraju zapravo radi. Ali Nemanja, kako da znamo da radi kad ništa ne vidimo na ekranu osim tvog mača? Ubacio sam Synth UI pack koji su napravili i jedva sam uspio da povežem sve da radi skripta sa UI elementima. Ali dobro, sad sve da zapravo radi barem. I poenta ovog svega je bila da ubacim konobara koji će da donosi koji će da healuje igrače da bude tu negdje. I sad samo treba da dodam konobara koji će da bude tu negdje da healuje igrača. Samo sam uzeo skriptu koju sam već napravio koja dealuje damage i malo sam je modifikao da umjesto dealovanja damage zapravo daje HP igraču. Znači u igrici igrač dolazi do nekog itema koji ima tu skriptu, dodirne ga, pusti se neki particle efekat i pusti se neki sound efekat. I konačno smo došli do poente komentara, to je konobar. Konobar će samo da postoji u ovoj nekoj prostoriji što sam napravio kao neki kafić i trenutni igrači mogu da biraju samo između jednog itema za heal, a to ću da radim još na tome. Drugi komentar. Napravi da imaš neke noževe koje ćeš da bacaš i da postoje različiti noževi sa drugim mogućnostima. E sad ovdje postoji opcija da ja mogu da napravim sam svoje custom noževe u Blenderu, ali sasvim slučajno Synth već ima neke mačeve koje su oni napravili i njih samo treba da spusti na veličinu svog mozga i bit ću odgovoran game developer i neću da popunjam svojim noževe. Ovaj nož je kao neki default i običan nož bez ikakve funkcije. Drugi nož može da se baci, eksplodira i može ponovo da se pokupi sa poda kada se jedan iskoristi. Treći nož može da deluje ogroman damage, ali ima i ogroman delay u napadu. Nož koji može da gađa enemije i zaledi ih na neko vreme, a kako enemi pominjem kad ih ni nema? Dodaj zombije. U prošlom videu sam ubacio ovaj Fantasy Rivals pack od Synth Studios i imaju oni previše karaktera u tome i mogu da iskoristim za zombi enemije i pošto je igrica u nekom sci-fi fazonu mogu da napravim neke robote enemije. I pošto sam već rekao da su obe skripte modularne što sam napravio za HP, dodao sam obe na zombija i obe rade. Ali kada enemi umre, hoću da napravim da se pretvori u ragdoll. Ne znam za ostale programe, ali u Unity je to lako da se napravi, samo treba da odem ovdje, da postavim sve delove tijela od mog robota u ove pozicije odgovarajuće i Unity će meni sam da sasije ragdoll i kada testiram... Aha, ne smijem da imam animator, okej. I kada enemi dođe do HP-a, pretvori se u ragdoll. I pošto moj mozak ne može da ne doda još nešto, dodat ću leteće enemije koji neće da rade ništa drugo osim da vam dođe s leđa i onda komentar koji je ubedljivo najbolji od svih. Dodaj šta god je tebi na volju. I dodao sam ovaj rocket launcher koji puca prateće rakete i možete da pucate ova leteća gov. Moja ideja je bila da oni random lete po mapi dok ne primete igrače i kad ga primete... I nisam koristio never mesh sistem od Unity-a i to je ubedljivo najgora stvar koju sam mogao da uradim. Jer ne znam ni sam koliko je ovo dugo trajalo, ali barem radi na kraju. Ali naravno da mora da bude problema jer nisam nikako mogao da ih nateram da ne ulaze u zemlju. A majku ti je... I nekako sam uspio to da popravim jer sam im rekao da ne izlazi trigger collidera u mapu. Ovi roboti imaju dva dometa, ovaj plavi domet je onaj za detektovanje igrača, a ovaj crveni je domet u kom oni mogu da ga dohvate dok ga pucaju. Sve vam možda promeni neki sound efekat. I sad ovaj rocket launcher zapravo ima koga da puca. Dodaj kao road mapek da možemo da idemo od svemirske stanice do svemirske stanice. Ovo mogu da ubacimo u igricu na primjer na ovaj način. Igrač, to jest vi, bi mogli da istražujete planete u kasnijem gameplayu, ali prije toga bili bi na prvoj planeti na kojoj će se prikupljati stvari za putovanje i to. Igrica se otvara sa cutscenom gdje je vaš karakter u nekoj svojoj maloj letelici i odjednom se desi neko sranje i letelica počne da se ruši. Ali karakter vaš nekako preživi i tu letelicu nađe oni koji žive na toj planeti. Odnesu karaktera da čeka neka testiranja nad njim, zaključuje ga osobu sa ventilacijom i tokom izlaska ne primete da je neko od njih ispustio nož. I tako bi na ovoj prvoj planeti kao u svakoj drugoj imali road mapu i na kraju bi našli neke vredne stvari i u svakoj road mapi bi bili neke unique misije, a ne samo obična borba i pucanje. Posle cutscene napravio sam ovu sobu sa zaključenim vratima i sa nekim kutijama koje igrač može da prenese i donese do ventilacije, a kroz tu ventilaciju može lagano da prođe. Samo treba da skinem ove ventilacione rešetke i neću dalje da spoilujem prvi level jer i dalje treba sve nekako da se složi. Ali ono što moram da kažem je da se na road mapi nalazi jedna sekvenca gdje igrač mora da juri po zgradama, a nekog ko beži sa nekim vrednim itemom. Čime?
Ne znam mnogo očekujete. A ove stvari će da budu u kasnijem multiplayeru kad bude napravio, tako kaže ovaj komentar ovdje. I to je to, ja mislim, dodao sam poprilično stvari i nema više komentara na ovom videu. Skibidi Toilet Area gdje se fight sa njima, da oboje ima HP i oružje, samo mi. I kad pobediš ideš na Wave 2 i tako dalje i na 10 je final boss Skibidi Toilet. Na ovo sam mislio kad sam u prvom videu rekao. Ne znam u kom smjeru će ovo dode, a možda i bolje što ne. Potpuno slučajno sam naletio na ovu WC šolju u City Packu i dodao sam glavu na nju i sad imamo Skibidi Toilet. Pošto treba da bude boss, nešto mi ne izgleda opasno. A šta ako bi samo mogao da ga povedi? I kao što komentar kaže ima HP, šalje talase robota i na kraju je boss fight. A pošto je komentar ostavljen prije 5 dana, nisam stigao baš sve da ubacim i bit će spreman za sljedeći video. I ubacio sam sve komentare sa prošlog videa, možete i dalje da pišete komentare za sljedeće ideje. Biće besplatna i stavit ću je ili na Steam ili na Rage, samo zavisi od kvaliteta kakva će da bude. I ako se neko pita kad ću nešto zapravo izbacim umjesto što pravim samo devlog, spremam 2 horror igice, jednu za telefon, jednu ovu survival, tako da eto uskoro.